Šti svaki put, sad sam namjerno predživim da će neki od njih da uzme njegov glas, snažan, muški, da je učuti neće. Ti kao žena koja si preživjela rak. Napadni je fizički da bićeš po nosu. A verbalno, ona se najbolje sama brani, dobro, neću. Ima rak na grud, vajda bi bilo dobro. Neću da se miješam, ona se najbolje sama brani. Samo me dira, reče, nisam rekla. Dobro, znači, dobro sama. Si, nikad ništa nisi rekla. Mi smo te polivali vodu bez razloga, a ne te polivala vodu bez razloga. Znači, ja ću te sad polivati vodom bez razloga. Šta se bre ti mešaš? Mešam se. Šta imaš ti? Kako da neće sramota da se da je psuješ? Mene nije sramota. Kod mene sramota ne postoji. Ne postoji sramota kod tebe? Ne postoji. Ne stidi se ničega. Ničega? Ničega. A zato što je žena, nosi jajnike, nema muški polni organ. Ajde pokaži nam svoj muški polni organ da ja ti ga stavim u usta da izdišem s njim. Ajde probaj da vidiš. Neću, imaš ajde probaj. Tiranicu i na tom mjestu plaću da ga otkineš. Neću. Pa ajde probaj. Men toliko žena si čovječe. Pa probaj. Da nije sramota da nije se da se stvaraš sa ženom koja ima više godina od tebe, koja je preživjela rak. Sramota je da se ne stvarišeš. Da vređaš Miću na te stvari koje znaš šta je preživio njegovu kući. Kusko jedna. Samo ne laži više, odlazi. Na poduliju kiše, obriši. Miki, bježi, bježi. Pazi, kame je. Ajde, ti! To je jas, ispod citak život, ajde možda mi uhvatiš. Puni mi flašu tu. Daj. Poziva Maju Nikolić i Žarka u ispovedovanju. Neću ja ću u isto vreme, maka crko, kazni. Imamo bravo, bravo, imamo Žarko, kazni, kazni. E, samo neka mene neko polije, znači ovu kuzicu da jeste. Ubite se odavde. Molim vas da se negdje drugo. Veliki brat poziva Maju Nikolić i Žarka u ispovedovanju. Ovo je bila obična igra koja su kutuva u našom... Napuni mi flašu. To, Žarko! Samo neka pisne, tamo ću je polivati u ispovedanicu. Ma... Drži, ti imaš dopu, ma ne. Uzela kafu pa se poliva. Boli me dupe. Ja zato sam brža, znači neću da me kafom poliva. I molite, štetimo, stara majko. Hvala, sine. Sa svim našim moći. Ne brini, ima majka, troje dece koji je čekaju na izlazu. Samo viknem, deco! Maja Nikolić i Žarko su pozvani u ispovedanicu. Posle nekoliko incidenata sa prskanjem vodom, veliki brat tretira ovo kao grubo kršenje pravila. Odloži oružje što dalje od sebe. Majo, da. Ovo ti je drugi dan za redom da se baviš polivanjem ukućana kad znaš da je to sama si nazvala fizičkim napadom. Vi ste pristrasni i Majo, znači nije fair, ja sam se branila. To nije Majo, fair. Nema branjenja, dođi u ispovedovnicu i tu si zaštićena. Pa kako sam zaštićena kad nakaza od ranog jutra od kad je ustao iz kreveta napada ljude oko sebe? Isto me je prva polila. Šta vi hoćete, da ja trpim i življavam? Ne, Majo, nego dođi u ispovedovnicu. Znaš koliki niz prekršaja je napravljen, a ti si bila upletena u svaki od njih. Ja sam se svaki put branila. U tome ne vidim ništa loše. Majo. Branit ću se do kraja realiti. Gospođo Volk, znate šta bi pomoglo jedino Maji Nikolić? Tri jaka elektrošoka. Alo, Laze Lazarević. Pa. Imaju jaki onaj generator. Kokle, znaš? Ja ne znam šta sam izgovorio.